događaj za događajem, Božićna škola sportova je otvorila, da kažem, ovaj bazen, 10. jubilarna i po prvi put je, kažem, plivanje nakon 10 godina odlaska u Niš održano na našem bazenu i izazvalo najveće interesovanje. Bilo je preko 450 polaznika, veliki broj dece je upravo tada otkrio bazen i o tome govori činjenica da sada imamo puno dece u našim klubovima. Naš klub se trenutno ne takmiči na ovom prvenstvu, ali opet kažem, stvorili su se uslovi da eto, deca mogu da se upoznaju s ovim sportom, da napreduju, a možda tokom nekih drugih takmičenja budemo imali i svoje predstavnike.